Nerio Ružan je jedan od najfinijih učesnika realitija, on je nežan i vrlo pošten i do ušiju je zaljubljen u svoju verenicu Hanu Duvnja. Oni elitari koji su propastili svoje brakove i koji vole da menjaju devojke u realitiju rešili su da mu održe slovo. Ti bi trebao da budeš sa 20 devojaka pa tek onda da se ženiš, rekao je Janjuš. Ja spucao 130 riba pa ne mogu da se ženim. Kamoli da budeš sa mnom. Samo sa jednom, hvalio se Asmina. Janjuš je to podržavao. Dobro, ti mora da se viđao mnogo dobrih riba u Dubrovniku. Ti si ipak radio kao taksista. Mogu misliti šta si sve gledao. Da nisi video ove slikone ovde, slagao bi. Jesi bio s nekom dok si vozio taksi, nastavio Janjuš, a Nerio je odmanuo glavom. I mečka promeni pećinu, rekao je Sale Luks. Ne treba da ga guraš u jednu rupu čitav život. Onda ga bolje odseci. Ljubite, brat. Iskreno da ti kaže Teč, tebe najviše volim od Ahmića, nastavio je Janjuš. Jesam dobar dečko, ali sam i budaletina, rekao je Nerio. Svi smo mi budale, ali moraš da odlučiš ko ti je važniji, žena, dete ili sita, ubacio se Asmin. A koju učesnicu bi da nema Hane, pitao je Asmin. Vanju Prodanović, rekao je Nerio.